tu jednoj toj figuri, da kažem, u tom jednom liku koji sam stavila. I to je nešto što mislim da će me kopkati i dalje i da ću pokušati na tome da radim. Ako bude blagoslova za to, a to se osjeća, znate, ili nešto ide i vidite da Bog podržava ili nešto ne ide. Ako ne ide, ja se ne sekiram, mnogo uvek posle ima i drugog. E sad, da budem pristojna pa da se vratim na šta ste me beše pitali? Ne, ja vas slušam sasvim sa uživanjem. Vi ste veoma bili zaposleni ove godine. Koliko ja znam, radili ste čitavo leto ikonopis u jednom manastiru, pa u drugom manastiru bili ste u Krki. Kako beše u ovoj? E pa sad ću da vam kažem. U januaru smo imali izložbi i to dosta ozbiljno u Banja Luci. Dobro, ikona. Da. Gde u stvari sam ja izlagala 40 ikona, to je bio malo veći posao. Pa smo imali u aprilu, tu sam malo htjela da zabušim, ali opet nije bilo to lepo, pa smo imali tu izložbu. Isto bilo je dosta ikona tih suvih pastela. To je ovdje bilo u Beogradu, u klubu. U diplomatskom klubu, da. Sad mi je malo žao što nismo... Tadašnja američka ambasadorka. Jeste, Jennifera bila je i ova prisutna. I ova sadašnja nova. Da, pa su tako neke tate i mame naše demonstrativno napustile zbog američnih. Ali Jennifer, mi smo toliko nju zavolali da ja sad ne mogu da razmišljam da li je ona američki ambasador ili ne. To je ona bivša. Bivša, da. Ali ova nova je bila u manastiru, ne? Jeste, jeste. Da. Samo što nisam ja bila sad gledati. Pa ne, mnogi gosti se mimoiđu sam. I žao mi je što nisam malo, što nisam setila da donesem nešto i od tih novih ikona što sam radila u pastelu, jer može da se pravi analogija sa ovim slikama, ali dobro, ima vremena. Ja sam htjela da kažem koliko ste puno radili, onda ste oslikavali, jel manastir Tvrdoš beše? Ne. Ima jedan divan manastir Petropavlovski u Trebinju i to nismo, ove godine smo ih zanemarili baš zbog ovih izložba. Ili izložbi, kako se kaže. Ali sad se... Ali ste bili u Dalmaciji onda radili? E, u Dalmaciji jeste, kod vladike Fotija. Samo njemu radimo, on nas je nekako... Pa sad dobro, vladika, neću da kažem kako je on nas malo tu smuvao da radimo. Umjesto jedne male crkve koje bi uradili vrlo brzo, on je promenio plan, tako da smo prihvatili da radimo sabornu crkvu koja je nesagledivo velika. I to je veliki posao i onda leto smo išli oltar da uradimo, ali ne da slikamo tamo jer to nam je nemoguće, nego radimo na platnu i onda se samo tamo lepi. I polazak u Šibenik, ja sam rekla svima koji su toj našoj posadi da kad vladika bude pitao ćemo li nastaviti sad da radimo naos i tako, da me svi ćuškaju i da ja kažem da ne možemo, zato što je to previše veliki napor i da ne može igumanija toliko da dugo odsustvuje iz manastira, ali nije, on je ipak mene obrlatio. Nisam mogla da dovolim, tako da smo obećali da ćemo uraditi ako Bog da i taj naos. Ali eto, nije to tako nešto teško, zato što ipak radimo u manastiru i onda provedemo možda 10-15 dana tamo sa ljudima koji profesionalno to lepe. Tako da... Da, a ova izložba je onda nastala posle toga? Dosta brzo, jel? Pa posla. Znate da smo imali neke planove da učestvujemo u mesec nacionalne baštine u Parizu, u našem kulturnom centru. I to sam vidjela da me baš Bog spasio od toga da smo još i to radili. To trebalo da budu neke kopije fresaka na kojima je kraljica Jelena, koja bi radila ja tom tehnikom pastela.
E da je to bilo, verovatno, bi ja ipak ne bi sad sedela ovde, nego bi bila ono u dubini. Nekako, ja nemam realan odnos prema vremenu i sve, mislim, može i svima kažem, pa dobro, stići ćemo, Bože, zdravlje i tako, i onda Bog me vadi iz tih nezgodnih situacija. Tako da to je otkazano, ovo smo sad uradili i mislim da ćemo u decembru mesecu ići u Trebinje da završimo to što smo počeli tamo. E sad, ovim slikama koje su izložene u Beogradu, pa ima olovkom piše nešto kao... Piše, zato što ja uglavnom radim te manje formate. I tako reći, slučajno sam ponela te manje, ako negde budu odgovarali, da se vidi šta je povod za veliku sliku. Ali Aca Đurić, koji nam je u stvari postavio je izložbu i mnogo samozahvalna, jer sam mogla mirno da sedim jednom i da gledam kako se radi, da se ništa ne sekiram, on je to tako lepo uklopio, te male i velike, a inače ja kad radim te skice ili kako da kažem kolaže ili već šta mi padne na pamet, imam punu svesku jednu tako zabeležaka nekih koje su kombinovano crteži neko rukopisanije. Pa tu pišem šta mi je u tom trenutku na pameti. Neka sećanja na nešto, neka nešto što je aktualno. Smejali su mi se za jednu sliku, crteš ili kako se bi to neka kombinovana tehnika bila na kvadratima belim, su mačke nacrtane. A ja sam htjela nešto vrlo uzvišeno da uradim tada, to večer. Međutim, mačke su toliko mnjukale i toliko je to bilo nepodnošljivo da sam ja morala nekako da nacrtam mačke kao da ću time da ih rasteram i da pisala sam dole, dodijaš ove mačke noćas. I ispalo je simpatično. I to je bilo u mojoj Kelije, ali evo sad, kad sam iznela iz Kelije, ne vredi više da se nadam da ću vratiti dosta već zainteresovanih, baš za mačke. Ali, eto, te mačke su isto deo mog života tamo. One su tu, one prave džumbus, ja s njima ratujem i... U stvari je to sve deo mog života i to je ušlo. Nešto je tu uzvišeno, nešto... Izložba se zove Sve što diše, neka hvali Gospoda. Pa i to mislim da sve činimo na slavu Božiju. Ima tu još ovih životinja da crtate i često ovce i lisice. Ponekad jeste, ali uglavnom mislim da nisam sad, skoro sam sve to eliminisala, pojavila samo jedna Kamila. A ta Kamila je ona moja neprežaljen, kako da kažem, nezaboravljen sinaj i večita želja da se... Da se vratite tamo? Pa dobro, eto, vi ste rekli. I onda je ta samo jedna Kamila ušla od ozbiljnijih životinja. Inače, ranije sam stalno slikala aligatore i volao bih te crteže tih malih aligatora da isprintujem, da budu veliki. I to je nešto... neko osjećanje koje me stalno pratilo pre odlaska u manastir, kako neko može da bude strašan i da ga niko ne voli i da ima one strašne zube i strašan rep i da bude potpuno neprihvaćen, a da ima ili dobro, ne mora da bude strašan, ali u svakom slučaju nekako neprestupačan, a da u sebi osjeća da ima vrlo nežnu dušu. Jedna je slika bila u Domu omladine. Sad sam skoro dobila fotografiju odande. I dobila sam sliku iz Rijeke posle 20 godina. Sad ste je dobila? Da, da, koja je bila na Bijenalu mladih. Sad su nekako povodom ove izložbe su se setili meni i vratili mi. Jedan navigator je bio koji, slika se zvala Napušten, jadan i bedan. I ne znam, ja sam to, da sam ja to slikala sebe ili još nekog koga sam tako doživljavala pored sebe, ali volala sam kroz te životinje da u stvari emocije neke prikažem. Nisam mogla baš da slikam autoportret pa ja tužna ili ja vesela, nego ovako. A sad je malo cveće preovladao, ne znam, možda malo... Ja se sjetio, David Albahari je napisao negde kako su bajke opasne, jer kao je u decu vaspitavamo kako su mede slatke, fine i spavaš sa njima na jastuku, ajde pomazi medu ako smeš
prirodi i u životu. Pa to je mene mama opominjala ako negde sretnem lisicu da ne idem da je mazim, jer obično je lisica besna kad priđe da se mazi.